Ako se to zove, hoćeš da se udeš za mene. Ne, dobro. Gangula ne zna ništa ni o čemu. Vi ste varlica i narcis. Troje na jedno. Meni to liči na troje na jednoga. Ubili Boga u vama. Nećemo ovako da razgovaram. Jer ja mogu da budem, ja mogu da budem daleko grublji, bezobrazniji. To bi mi radovalo. Tokom pauze, gospodin Šapić je mene dosta ovako brutalno izvređao. Šta je to Šapić brutalno izvređao? Ja neću umeti prepričati.